Iako se o biološkoj majci Maje Marinković ne zna puno, ona je često spominjana u realitiju Zadruga, upravo od strane njene ćerke. Ono što je do sada poznato javnosti jeste da njih dve nikada nisu imale blizak odnos, jer je Maja odrasla sa Takijem. Na internetu su se sada pojavile slike na kojima jasno možete vidjeti da je sličnost između Maje i njene majke i više nego očigledna, pa čak i u načinu odevanja. Kontroverzna učesnica Zadruge jednom prilikom ispričala je da ju je majka ostavila kad je bila veoma mala, te da ju je odgajao i vaspitao njen otac Taki Tača. Maju je majka, kako je učesnica ispričala, dobila iz četvrtog puta nakon što su joj ukrali sina, a onda je imala i dva pobačaja. Kada je bila inflacija, Majinoj majci su ukrali dete, a rekli su joj da je umro 2-3 dana posle rođenja i nikada joj ga nisu pokazali, ispričala je učesnica Zadruge. Posle njega je imala dva spontana, posle sam došla ja na svet. Njena majka nije voljela mog tatu, ali sve se vremenom pomirilo. Doduše, majka ima dečka koji je mnogo super, mnogo me voli i gotivi, mnogo dobar čovjek. Bili smo jedno vreme dobri, jedno 5 mjeseci. Posle smo počeli da se svađamo. Ispričala je Maja tokom jedne od prethodnih sezona u Zadruzi. Na slikama s koje su se pojavili na internetu sličnost između Maje i njene majke i više nego očigledna pitanje koje svima pada na um kada pogledamo ove fotografije jeste da li i njena majka misli i šta misli o odnosu sa Pecom Raspopovićem.